Svi ste pisali, svi ste pitali, što ne kaće Crab Game, to jeste Squid Game. E pa evo ga braćo moja, tu je, prema tome lajkujte video, idemo na ovom klipu 223 lajka, zašto je, pa zato, lupite subscribe, upalite zvonce i obavezno svi dojste na live, link imate dole prvi u deskripciji, jel tako im padine konju jedan? Jes, tako je. E, tamo ćemo da igramo zajedno, možda baš sa vama, sa tobom brate moj, ovu istu igricu, tako da nemoj ni slučajno da je ko propustio live. Evo na su u prvoj igri. Halo Impadine, šta mi to treba da radimo, reci sad ljudima. Sad reci šta moramo, moramo da radimo da u prvoj igri. Moramo da se opnemo na ovaj toranj, na ovo brdo i da stojimo gore da imamo najviše bodova. Jer tako je, braćo moje, ako niste slučajno lajkovali video, nemojte me zezat, nećemo više da snimamo za YouTube ako ne lajkujete vi. Halo! Impe, udar me neko palcom, buraz, vidi ovo, molim te. O, i mene udar, znaš kako. Ne mogu se ja popiti ovdje, buraz. No, ne mogu ni ja šut. Ne, ja sam sad kretin sam, pa ajoj, pa ja... Imaš merdevine, što ne, lakše smrdevine. Smrdevine, ako peti. Šut sam ovdje, dobro. Ne, pa udari me, bole, ne mogu doći, jebem te, živote. Evo ga, ne. Jesi popio? Jesam. To, Rocky. Popio se. Ma Impe nema, meda ja nema. Ajde, probam drugi strani. Bacili su me. Bogat, koliko imaš skor? Ja sam 15, najgori. 20 imam. Ne, ja sam najgori, Impe. Nemoj lagati. Bogam, nisam nijednom se popeo doga. Ne, seri. Ozbiljno ti kaži. Evo me tu sam. Bacio. Ne! Dobro, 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 nemoj sad da padniješ, molim te. Ovo, ja sam, dobar, drugi sam. Gore sam. Bravo. Braci, pomaži, udaraj. Tu sam, tu sam, tu sam. Ne, oborši me, skruo sam doga. 22, imam 11. Ne, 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 ja sam prvi. Koji ti je skor? 64. Vidi, ovdje ih najviše ima, ovdje se isplati ljudi moje da se penjimo. Opa, ajmo ovdje uzmrdevne. To je to, ovo će biti easy. Obara, ne, nemoj me udarati. To. Pa piše da sam luti. Ovdje, ovo je zajebano, vjerujte. To, uspio sam. Ne daj mene, ne daj mene. Gigi. Evo me, Impe, gore sam. Ne. Koji si? Zadnji. A, 14, brate moj, ovdje ako preživim dobro pričat. Možeš ti, jel ti zeleno? Ma jes mi zeleno, ali ja ništa ovu nekom tam, brate. Dobar si, bitno je samo da imaš bodova, mogu... To, dobro, udario sam onog. Molim te, nemoj da me ko udari. To je to, gore sam, Impe, na vrh sam. Bacio sam jednog, jao, mene bače. Ja, ljudi moji, ovo je previše napeto. Znači, braćo moje, ali zanimljivo. Znači, zanimljivo je, burazeru, pitanje života. Znači, život ili smrt. Jo, Impe, meni je ovo preglasno, buraz. Preglasna mi igrica, ali ne, jer ja spenjem nekako šut. Ovog ćemo da oborimo. Marš dole, to, pao. Dobar. Opa, evo me. Evo, to živi sam, Rocky, 15 sam, koji si bio? Legendo, idemo, ja sam bio drugi. Ma, GG ljudi moji, sad sam ja ovdje na vrhu ostao sam. Auuu, jel ovo kruna, Impe, ona? Kruno mora, znate što je na glavno držiš. Uglavnom ljudi, ko mora da ima, mislim morate da imate najduži krunu od svih ostalih. Tako da bit će zveznuto i ovdje, ko ne zna o čemu se radi, gledajte sad, uživajte, lajkujte video, idemo dalje, šta? Nemoj od mene rekao da kradeš. Impe, ja nisam dobio krunu. Dođi vam. Evo sad sam uzao. Dođi. Uzao sam. To. Uzao sam krunu. Ne, vrati krunu. Aha, evo ovog. Evo ovog, šut. Ne mogu, morate uglavnom ljudi moji ovako da udarite nekog da uzmijete mu krunu. Ja sam dobar, imam skora koliko ćeš. A, Impe, ja ne mogu, ja sam baš loš. A, 14, gotovo, umirim. Umirim. Imaš vremena, konjino jedna. Majko, dođi vamo. Evo tvoja kruna, evo tvoja. Evo me na vrhu. Jesi, na vrhu. Eto, uzeo sam krunu. To sam ja. Bravo, nek sad će uzeti od nekog drugog. Dođi vam, šut. Samo je drž, nemoj da ti je neko ukrade. Nadam se da neće majmune jedan. Opa, dobro je, zeleno je. GG, ljudi moji, imam krunu. Znači, kako znam da imam krunu, tako što je sve žuto oko mene. Evo, uzeo sam. Ne mogu ga baciti. Ne znam, ne pišem, brate. Ja sam, meni je 120. To, GG, ne! Evo ga, neki brat ovdje ima, ajmo mi ovamo. Ja izvuče se. Bježimo mi ovamo, ljudi moji. Uj, dobro, Impe, ja se polomio, skočio sam od ozgo. 140 skori imam. Dobro, to, GG, živ smo. Evo mene da čošku vam, jel me vidiš, je zgore slučajno. Joj. Ja imam 175. To je to ljudi, to je to, pa bravo, ovo je laganini, ovo je masterski, znači ne može nam niko ništa, još 20 sekundi. Ja ću smo sunbide. Šta smo? Ljudi, ovaj prebacio, hashtag Impe prebacio dole u komentarima, sad želim da vidim 2000 komentara. Ajde, Impe, ja sam GG.
Ja sam GG, brate moj, koliko mi je zanimljivo ovaj Squid Game, brati, halo. Neću, ne mogu ja poginti, imam gotovo 300 score, to je to. To je to, braćo i sestre, masterski potez, ustraniš od nadna i im padne živ. Jesi preživio? Jesam, preživio sam. Idemo, bravo, idemo u finale. Bravo, majstor, idi, bogati finale, pa već mi... Nije, može biti. Šta je ovo? Stik. Imaš stik i moraš da ukraš. Jeste, stik, stik. Šta moram? Moraš da nemaš stik. A lava ideš one, igrali smo ovo, igrali smo ovo. Polje lava, bija ovo je zajebano. Šta ću ja tebe gurnutim? Moraš tražiti druge ljude da im daš stik. Nemam ja stik. Ne! Evo dadao še im stik. Nemoj, molim te da poginim od lavi. Oj, dobro. Dobro, dao sam stik, šut. Pa nemoguće, ne mogu. Šut, šunjam se ovdje ljudi, mora ići polako ovom tako, ajmo sad gore. Oj! To, evo lave! Ne, baci ovo, gurni ga! Gurni ga! Molim te, Bože. Dobar, živ sam. Nemoj sam da me baci u lavu, im te. Neću, nemoj niti mene. Ja guram ovog brata, ajde molim te. Ajde, tu, dobro. Dobro, živ sam. Kad ne odu u lavu. Živ sam, Mimpe. To je to, bacio sam onog sa stikom. To je to, GG. Bravo, to legend. GG ljudi. Uglavnom, znači udaramo se na livi kliko, ne znam. Ne. Pa ćeš ten stik dati. Nisam te ja dao. Ma, tu ja šta... Ja što, nemoj meni, nemoj meni. To stik, ono, jedno, marš. Eto, ne, nisam ti dao, Mimpe. Dao sam ovom, dao sam ovom. To je to, Mimpe, sto ti možda slučajno mi je zid, brate. O, evo je lava. Evo je lava, molim te. Impe, udara me neki brat, molim te. Bježi, bježi, oj, koliko je stijesko držat. Bogat. Impe, ja nisam, šut. Što sam ja kriv? Ti si mi dao stik. Oj, šut, to je to. Ja ti dao stik. Ma Impe, brate moj, ti s meni vratio stik. Ja sam tebi onda opet dao i sve takvi štuku. Ne! E, pojedeš mi govno, ti smo bio. A, ti je što za utjeh vijaš da pogni. To, oborio sam ovog. Nemoj, molim te. Oj, oće vam. Ne! Eto ti. Gotovo, pogide. Pogide. Eto ti. Pogide. To je to. Gineš da si skineš. Ko gine, bole, ma ko je master, ljudi moji. Uj, koliko nas je ostalo to, Impe, sam. Usro sam se. To, bože, idemo dalje, idemo na novu igru. Oj, bukvalno, u poslednjoj sekundi sam se. Molim, ko ti uval stik? Šta je ovo, Impe? Trkaš one. Kaka trk? Prvi put ovu igru vidim ovdje. Šta je ovo, kaka je ovo trk? Što ne trka? Sad ću ja ovdje ginem, ovdje ljudi moji se gine u 16. To ti je wipe out, brate, moraš preskakat, to ne bavu one. Ne se, oj vidi ono, oni što idu, brate. Ona je prebrz. Hajde, skači, bam. Ne, jesi smotan. Šut, živ sam, šut. Šut, manju me, poteško je ovo Impe. Ali trka budalo, trka ti ćeš zadnji doći. Džaba, brate, možeš kad... Vidi ovog skači u rikve. Da boj. Aaaa, Impe, ma neće ovo prijeć, buraz. Ne, vidi ovo, nemoj mi smijetat, ne, odo ja vam šutim pe. Oj, ne! Uj, ne može ovo Impe, ovo je zajebano, buraz, halo, bez zajebancit, kar, nemoj smijet kojim. Opa, opa, dobro, to, nisam zadnji. Džaba, nema tebe, ništa, što ne ba. Što? Pa desetero će samo moći preživjeti. Šut, Za malo da ti se. Oj, dobro, usralo me šut. Molim te, šutim pe. Oj, sad ću biti zajebano, braci. Šta je, brat? Možeš ti tu prijeć, boga mi možeš. Ne, pa kad mi ne smijetal, prešao, šut. Sad ga, ockana! O, ne može ovo, Impe, ovo je zajebano, braci, ovo je neizvodljivo. Skoč gore. Tu. E, moj me nazad njoj, baci, jebem li ti futbol, marš ovaj klip. Nema šanse. Šta nema šanse? Ma nema šanse. Ma šta nema šanse, Impe? 15 nas ima, brat. Šuti. Ubit se opet, opet na istom padam, ljudi moji, ovo nije humano. Tu. Opet na istom, Impe, motiviši me malo, brat. Ajmo, moš ti to. Idemo što ne, moš ti to. Uda boga, susro i ti, moš ti to, daj nešto drugo, nešto drugo. Sad čekaj konju, šta hodaš ko konj? Pa brzam, Impe. Tu, sad prelazi, to. Oj, dobro, malo odskakujem na stolci, ljudi moji, izvinite ako sam izašao iz kadra. Šestero još može prijeći. Još šestero. Uj, dobro, pa tu sam ja. Šta ja? Ko je prešao, ko je najjačiji, braćo moja? Pa ovo je masterski potez. Oj, ali dobar wipeout, sviđa mi se, brate moj. Ma prelagan ba, prelagan. Pa bi. Impe. Ja mislio, ja prešao i rekao, sad stojim gore, to je to. Ja skočim na ivicu, debil. Rekao, to je to, ja sam prešao, znaš.
I pade sa ivici, upade u vodu i pogine. Ne veze, ja mislim da je sprešao, nema veze, neka. Živ svi. Ko je prešao? Ma šest, vidjet ćeš ba. Buraz, nisam Sašvi. Poginuo sam, brat. Sašvi da jesi ba. O. Nisam. O, je staklo. Jesi živ? Nisam, spektiti mipe! Ubit ću se, jebim ti! Evo je nova igra, malo prije mi je tako malo falo da dođem do finala, da nisam napravio grešku, ali bože moj, sad je crveno svjetlo, zeleno svjetlo. Sami da ti kažem, taktiku, znači ne smiješ se kretati ovdje. Dobro, pa znam konjino. Šutim te, hreci. Oni, pa kako ja da znam, brate? Oj, pogidao se ovi do mene. Oj, sam, znači ovdje moraš baš da paziš. Stani, ova kad se okrijeni, mi smijemo krijenti, jel? Što ne, mene neko bacio ovamo, ja do lutke skoro došao. Nemoj sarat. Ozbiljno ti kažem, ja ću prijeći. Šut, stao, stao, ljudi! Liže. Šuti, molim te. Oj, ti, ko je onaj skroz tamo došao? Ja. Tu ti do kraja. Ja. Ajde, hoće li se ova okrijenti, ajde lutko, molim te. Ajde, okrijem se, kravo. Tu? Prešao sam. Ne. Gurno me lik, impe ja pogide. Jes prešao ti? Jesam prešao. Vidi ga, vidi ga što je prešao. Ne vezi im, padne, aj polako, braci. Aj polako. E, da idi pređi preko te linije da vidiš da će... Dobro je ljudi, pogide ovaj konj. Pogide. A što kad sam bio prešao? Pa prešao zato pa vratio se, ti se zajebu, malo te neko i ja malo prije mrsti govno jedno. Uglavnom, braćo moja, mi ćemo ovdje sada stanemo. Iskreno se nadam da ste uživali u ovom videu. Ukoliko jeste, ostavite like, ostavite subscribe, posjetite brate Impeta i to je to. Veliki pozdrav, što vidimo se čujemo uskoro. Boj.